U organizaciji Studentskog centra u Kosovskoj Mitrovici večeras će se, na naše veliko zadovoljstvo, u Kosovskoj Mitrovici odigrati predstava, odnosno kabare, Dobrodošli u kabare, koju izvode Tanja Bošković i Rade Marijanović, koji su moji večerašnji gosti. Hvala vam što ste pristali da govorite. Nekako smo se na brzinu dogovorili, ali mislim da je još lepše da u ovom ambijentu vodimo razgovor. Hvala vama što ste nas pozvali. Ovo je negde vaše okruženje prirodno, ali i svaki put neki novi prostor. Ovaj kabare izvodite širom naše zemlje. Pa da li je to prednost ili je negde izazov što ste svaki put na nekom drugom mestu pred drugom publikom? Boga mi, preživjeli smo mi sa ovim kabareom velike godine. Mi igramo ga već 20. Iduće godine u februaru, u martu mesecu nam je 20 godina bavljenja ovim kabareom. Naravno, ne samo ovim, nego mi smo napravili jedno 5-6 kabarea u ovom međuvremenu. Naravno, Tanja je stalni članove naše male trupe. Kroz, moram da kažem i otprilike ko je prošao kroz ovo naše događanje, a ovaj kabare je stvarno veliki događaj i za nas, a i čini mi se i za publiku, jer svuda da smo bili je neverovatan osjećaj, tu radost koju ima publika za i posle predstave je stvarno nešto što je nama pričinilo veliko zadovoljstvo i mislim zbog toga i trajemo ovoliko dugo. Prošlo je kroz ovo, u početku smo imali veću ekipu, među nama moramo da se pohvalimo i Tanja i ja da je sa nama ovde posle dužeg vremena velika zvezda ovih prostora zabavne muzike, Lola Novaković je bila, mi smo uspeli da je vratimo posle dugo godina, ona je 10 godina sa nama bar ovako radila, ovaj kabare i to je sve do njenog kraja, tako da nam je drago da smo u nekom CV-u našeg kabareja imali tako veliku osobu i veliku umetnicu. Naravno, posle toga su prolazili tu mnogi od Ljilje Stjepanović, Snežana Savić, Zlatan Umanagić, Dane Maksimović i da ne nabrajam mnogo mojih koleginica, mahom koleginice, ja sam nekako ljubomoran na muškarce, pa se samo koleginice stavio. Ali bio je Caci Mihajlović. Da, on je mesto Lole, on je najavljivo se ga kao Lola Novaković, tako da. Kakva ste imena sve naveli, mislim da su i muškarci na vas ljubomorni. Sa kim ste sve radili i provodili vreme, jel tako? Nadam se, to je bila moja namera. A sad Tanja, izvoli. Ne. Negde najviše možda ličnog se unosi upravo u ovaj žanr, u kabare. Možete negde neke vaše afinitete, ljubav, trenutne osjećanja da iskažete pred publikom, pa jesam li u pravu? Potpuno ste u pravu i vidjet ćete potpuno iz ličnog odnosa rade tog i mog je izašao ovakav, ovaj koji sada izvodimo. Bile su razne teme, međutim sada je tema staro dobro vreme. A mi zajedničko staro dobro vreme imamo i to je ono što je divno i puno priča mi o tome šta kaže moja mama i šta kaže. Uopšte, to je lični stav prema svemu onome. Rade je bio ljubazan da zaista davnih, pre 20 godina, napravi ovo nešto što je čudo. Mi nemamo tako puno ovakvih kabarea i na našem jeziku se to nije radilo. Upotrebljene su divne priče velikih pisaca, zaista velikih pisaca na ovom jeziku. Divne pesme koje pamte i klinci i njihovi roditelji i tako dalje. Ja se radujem ovoj publici večera. Strašno me interesuje, pošto nam se desilo, recimo, da su u Tuzli apsolutno čitava publika je pevala i sve reči znala. Strašno me interesuje da li današnji klinci znaju na onaj način kako znaju širom bivše juge. Jer mi spadamo, nama je staro dobro vreme bivša juga. Jel, gde se išlo? Ja ću reći samo dobro vreme, nećemo reći staro, nećemo godine da ubacujemo u ovaj razgovor. Zašto? Izvinite, vrlo se ponosim sa ovih 70, baš se ponosim. Ja sam prošla sve, nisam se mrdnula iz ove zemlje, ili ako sam se mrdala, mrdala sam se na kratko. A jel, toliko država sam promenila, što je potpuno neverovatno. Negde ste počeli od studentskih dana, jel tako?
to vaše poznanstvo traje. Pa da li se to osjeća na sceni? Kako, u vašem ličnom odnosu? Ba naravno, ba bez toga ne bi ni bilo ove priče. Priča je u stvari i istekla iz tog našeg odnosa osoba koje su negde veći deo veka svog proveli zajedno više nego sa svojim ukućanima. Tako da je to mi smo u stvari porodica i to Tanja stano kaže, mi smo jedna porodica koja je dugoročna. Kad pogledate, ja sam stvarno sa njim provela tolike godine. A zamislite, ja pamtim trenutak kad sam ga ugledala prvi put u životu. Kako je to izgledalo? To je izgledalo fantastično. Bila sam na nekom takmičenju recitatora. Ja sam kao predstavnica Aranđelovca bila. Odigravalo se u Kragujevcu i ušao je u salu dečko, meni su se noge odsekle, da, ja sam to zapamtila. Odatle je vuče trauma. Znate, ušao i onda su mi rekli, on je već u Kragujevačkom pozorištu, u kako se to, amaterizmu, da. I bio je glavni Dasa tada. Lepo, zapamtila sam ga, lep, jo, nenormalno lep, ne. Lep kao Alen Delon. I ja se sećam da je on ušao i sećam se kad sam ga ugledala na akademiji, on je već bio, ja sam godinu dana kasnije se upisala, zapamtila sam, prošao je kao san. Ali ćete ja da vam kažem kako sam nju primetio. Isto, u Kolarcu. Kolarac, kafana je to bila ispod našeg, u Knez Mihajlovi smo završili, ja sam poslednja generacija, ona je mlađa, naravno, iza, ali ja sam već stari Vuk, ono, druga, treća godina, u Kolarcu sedimo i ulazi ono, čudo. Stislo se ovde, nema kajš, ja mislim da je na posljednjoj rupici, gra nema više. Dala, Minić, i ulazi ceo Kolarac ovako, samo u bok. To je bio ulazak Tanje Bošković, prva godina, tek, jala, prva možete tek misliti kako puna sebe, ko da je stigla sa onog sveta. Nije, a tako je izgledala, bilo je to. Tako da je Alen Delon je bio ništa prema Marilinki kad se pojavila. E, to ga ima, recimo, takav je način kabarea ovog. Da li vas iznenadi Tanja danas, posle toliko godina poznanstva, kad izađete na scenu? Vidjet ćete kako izgleda Tanja kad izađe na scenu. Ja sam to negde... Zabezeknem se još uvek. To se rade šali. Nema više iznenađenja. Znate, između nas, apsolutno možete nas baciti u Zulu pleme, mi ćemo se snaći. I, kako da vam kažem, na carski dvor takođe ćemo se snaći. Drugo, ja znam kako diše on i on zna kako dišem ja i tačno ćemo se izvući šta god da se desi. Mislim, valjda će sanirati i otvoreni prelom duše ako do toga dođe. Da li ste kod nas prvi put? Da li ste prvi put u Kosovskoj Mitrovici? Ja ne, pa nedavno sam igrala, do duše, bila sam sa Radom Đuričin, igrali smo ovde Primadone i jako dobro znam i ovu publiku i ovu scenu i uopšte sve što je ovde, igrala sam u Zvečanu, nema veće livade u Srbiji na kojoj nisam igrala. Isto tako i Rade. Mi smo igrali i u Kanadi, i u Australiji, i gde nismo bili. Znači, jednako igramo kad igramo u Londonu, i u Torontu, i ovde. Potpuno razlike nema, to budite sigurni. A eto, publika uvek voli tu filmsku muziku, čini mi se, da je to nekako posebno drago i uvek se iznenade i rado pevaju. Pa jel prihvatate rado iz publike njihovo pevanje i učešće u kabareu, da tako kažem? Na tome. Eto, ja sam sigurna da će i večeras Mitrovačka publika uživati u ovom vašem kabareu i hvala vam još jednom što ste odvojili malo vremena od probe da sa nama porazgovarate.